Mačak u čizmama. Otac je umro i sve što je imao je mlin, magarac i mačak. Znam da će moja zla braća uzeti mlin i magarca, a da će mačora ostaviti meni. Moći će da zarade za domaćinstvo, a šta ću ja da radim? Mačak može da se brine o sebi tako što će da lovi, ali kako ću ja da preživim? Mačak je bio jako tužan zato što je njegov gazda tako neraspoložen i nežno je očešao Jackov obraz šapom. Ne očajavaj, gospodaru. Znam da misliš da nisam ni za šta, ali ti obećavam da ću ti uskoro doneti sreću. Ali za to mi treba nešto. Kupi mi par čizama i hoću tu staru vreću što ti je u sobi. Jack je imao veoma malo novca, ali je znao da je mačak vrlo verna životinja i odlučio je da mu pruži šansu. Pa dobro, nije da nešto mnogo imam da izgubim. Idemo sutra da ti kupim čizme sa to malo para što mi je ostalo. Gospodaru, obećavam da nećeš zažaliti zbog svoje odluke. Sljedećeg dana Jack i mačak su otišli na pijacu gde je Jack mačku kupio veoma lepe, kožne, lakovane čizme. Mačak ih je probao i zaista su mu dobro stajale. U njima je izgledao veoma lepo. Sada, gospodaru, pogledaj kako će ti se sreća osmehnuti. Sjajno je što mi veruješ i ja te neću izneveriti. Kada su stigli kući, mačak je uzeo staru vreću iz Jackove sobe i stavio 2 šargarepe u nju i uputio se ka zečijoj jazbini. Kao što je i očekivao, uskoro su 2 radoznala zeca došla da onjuše vreću. Mačak je odmah skočio na njih, stavio ih u vreću pa je vezao. Onda je pošao ka palati i pitao da bude primljen kod kralja. Poštovanje, vaše veličanstvo. Moj gospodar Markiz od Karabasa vam šalje pozdrave i ove zečeve kao poklon. O, izgledaju tako mesnato. Odnesite ih kuvaru i tražite da ih pripremi za večeru. I izrazite moju zahvalnost vašem gospodaru... Markiz od Karabasa, vaše veličanstvo. Da, Markiz od Karabasa. Nije da sam čuo ranije za njega. Kuvar je spremio zečeve i napravio preukusno jelo koje su kralj i njegova prelepa ćerka u slast pojeli. A posle nekoliko dana mačak je opet došao u palatu, ali ovaj put sa 2 velike jarebice. Pa, mladi momče, kako je tvoj gospodar? Moj gospodar je dobro, vaše veličanstvo. Šalje vam pozdrave i još jedan poklon. Još jedan poklon? Lepo, a šta je sada poslao? Vrlo sam znatiželjan. Vaše veličanstvo, primite ove jarebice koje je moj gospodar Markiz od Karabasa poslao od srca. O, baš su debele, rekao bih. Trebalo bi da budu dobar obrok. Zahvali se svom gospodaru ponovo i voleo bih jednom da ga upoznam. Kralj i njegova ćerka su uživali o jarebicama i baš su govorili o darežljivosti Markiza od Karabasa. Mačak je uvek donosio i zeca ili jarebicu kući Jacku, pored onih što je nosio kralju. I tako su Jack i mačak živeli udobno u kolibi i Jack više nikad nije bio gladan. Kako je vreme prolazilo, mačak je nekoliko puta išao u palatu sa lepom pričicom za kralja gde je uvek govorio kako su pokloni od njegovog gospodara. Plemstvo je takođe govorilo o Markizu od Karabasa koga niko nije video, niti išta o njemu čuo, ali je svima bio interesantan. Mislim da je sada vreme da kralj upozna mog gospodara, ali kako to da izvedem? Moj gospodar nema lepu odeću, niti kočije da ga dovedu do palate. Morat ću da smislim neki plan. Sljedećeg dana je mačak otišao da uhvati nekog zeca, kada je video neke ljude kako uzbuđeno razgovaraju pored puta koji vodi do reke. Zainteresovano je prišao ljudima da sazna šta se dešava i čuo je da ljudi govore kako će sljedećeg dana proći kralj i njegova ćerka. Mačku je odjednom sinula sjajna ideja i požurio je kući. Gospodaru. Čekaj, šta se desilo? Gospodaru, vreme je da te upoznam sa kraljem. Da li si potpuno poludeo? Mislim da treba malo da se odmoriš. Ne, gospodaru, ovo je naša prilika. Sutra će ovuda proći kralj sa svojom ćerkom. Ovakvu šansu ne smemo da propustimo. Zaista nemam pojma o čemu govoriš, ali izgleda da hoćeš da obojica budemo ubijeni od strane kralja. Gospodaru, samo me saslušajte, molim vas. Verujte mi i samo radite šta vam kažem. Jack nije bio baš siguran u sve i nije bio baš zainteresovan da ide pred kralja. Mačak mi je veoma veran i zaista nemam razloga da sumnjam u njega. Lepo me hrani zečevima i jarebicama koje uhvati. Možda ipak treba da mu verujem jer deluje tako samouvereno. Pa dobro, idem sa tobom, ali se nadam da znaš šta radiš i da nećeš ni mene ni sebe uvaliti u nevolju. Ne brini, gospodaru, osmehnuće ti se sreća i tvoj dani u ovoj jadnoj kolibi će uskoro da se završe. Sljedećeg dana mačak je poveo Jacka do reke gde bi kralj trebalo da prođe. Kada je video u daljini da kraljeve kočije dolaze, otišao je kod Jacka. Brzo, gospodaru, skini svoju odeću i uđi u vodu. Šta? Da li si poludeo? Molim te, uradi kako ti kažem, ne smemo da gubimo vreme.
Samo se nadam da znaš šta radiš. Mačak je brzo sakrio Jackovu staru i poderanu odeću i vratio se do mesta gde je Jack stajao u hladnoj vodi. Kako je kraljeva kočija nailazila, mačak je počeo da viče. U pomoć, hoće li neko da pomogne? Kralj je pogledao kroz prozor kočije i odmah je prepoznao mačka. O, vaše veličanstvo, moj gospodar je došao da se okupa u reci i lopovi su mu odneli odeću. Sigurno će se udaviti ili smrznuti ako ga neko ne spase. Kralj je odmah naredio sviti da izvade Jacka iz vode, te je poslao kočijaša do palate po jedno lepo odelo za Jacka. Kočijaš se vratio sa purpurno-zlatnim odelom koje pristaje kraljevima. Jack, koji je bio zgodan momak, je delovao kao princ u toj odeći. Kralj je pozvao Jacka da sedne pored njega u kraljevske kočije gde je sedela i njegova ćerka. Jack, koji je bio stidljiv, snebivao se da uđe. Princezin divan i očaravajući osmeh je učinio da se Jack odmah zaljubi u nju, te je seo tačno pored nje. Kada je mačak video da je njegov gospodar seo pored princeze, rekao je kočijašu u kom pravcu da ide i potrčao koliko ga noge nose. Došao je do polja kukuruza gde su seljaci radili i rekao im je: Kraljeva kočija je na putu ovamo. Ako neko pita, morate da kažete da ova polja pripadaju markizu od Karabasa. Ako se iko usudi da me ne posluša, bit će iseckan na komade. Radnici su bili preplašeni mačkovim pretnjama i obećali su da će ga poslušati. Pošto je bio lep dan, kralj je rekao kočijašu da sporo vozi kako bi mogao da uživa u pogledu. Kako divan pogled na ova polja kukuruza. Pitam se kome li pripadaju. Recite mi, molim vas, da li znate? Radnici su, kako ih je mačak naučio, rekli da polja pripadaju markizu od Karabasa. Mačak je otišao dalje i naterao je pastire i radnike na farmi da kažu da sve pripada markizu od Karabasa. Kakvo fino krdo stoke! Kome ono pripada? Vaše veličanstvo, sve to pripada markizu od Karabasa. Vidim, a ova polja zlatne pšenice i ona pripadaju markizu od Karabasa. Da, vaše veličanstvo, sva polja pripadaju našem plemenitom i dobrom gospodaru markizu od Karabasa. Kralj je bio vrlo zadovoljan što je njegov gost ne samo zgodan i šarmantan, već i izuzetno bogat. Naravno, Jack nije imao pojma kako mačak sve ovo radi, ali se toliko zaljubio u prelepu princezu da nije mogao da misli ni o čemu drugom. U međuvremenu mačak je žurio ka zamku veoma zlog džina, koji ne samo da je bio vlasnik zamka, već i vlasnik svih polja i stoke za koje je mačak rekao svima da pripadaju markizu od Karabasa. Dobar dan, gospodine. Mačak u čizmama. Ovo je prizor koji nikad ranije nisam video. Šta radiš ovde? Toliko sam čuo o vama da sam pomislio da moram da vas upoznam. Sad. Džin je bio veoma sujetan i ponosan i jako je voleo kada ga neko hvali. Izgleda da svi govore o vašim sjajnim veštinama. Čuo sam da možete da se pretvorite u bilo šta. Malo mi je teško da u to poverujem. Veruj i to je moguće, samo gledaj. Odjednom, umesto džina pojavio se veliki i strašan lav tačno ispred mačka. Mačak je odmah skočio i pobegao kroz prozor da bi spasio živu glavu. Preplašio sam te, zar ne? Hajde doći. Sada veruješ u moje moći. Ozbiljno ste me preplašili. U redu, opusti se. Mačak je pažljivo posmatrao džina. Šta je sad? I dalje sumnjaš u moje moći? Ne, gospodine, ni malo. Pa šta ti je onda? Ma, ne želim da vas uvredim, gospodine, ali sam se nešto pitao. Šta si hteo? Hajde, govori. Gospodine, vi ste već tako veliki, pa vam nije teško da se pretvorite u velikog lava. Ali, da li ste moćni da se pretvorite u nešto malo, možda u pacova ili miša? Vidim da još nisi uveren u moje moći. Pa evo, gledaj. I tako se džin pretvorio u miša. Čim je to uradio, mačak je video svoju šansu, skočio je na njega i za čas ga smazao. Moćni džine, ovo ti je kraj. Čim je mačak pojeo džina, ceo zamak kao da je oživeo. Svi ljudi koje je zli džin držao pod činima su se pretvorili ponovo u ljude. Svi su se radovali i svi su grlili mačka što ih je oslobodio zlog džina. Ne znamo kako da ti se zahvalimo. Dugujemo ti naše živote. U stvari, treba mi nešto od svih vas.
Uskoro će kralj naše zemlje da dođe ovamo i vi svi treba da pozdravite Markiza od Karabasa kao vašeg novog gospodara. Ne brinite, on uopšte nije kao ovaj zlikovac koji je vladao do sada. Vaš novi gospodar je veoma nežna i plemenita duša. Bilo šta za novog gospodara. Dobro, sada hoću da se okupite u dvorani i da pozdravite novog gospodara koji će stići zajedno sa samim kraljem. Kad je kralj video zamak iz daljine, pitao se ko bi mogao da bude njegov vlasnik. I kako su se približili, video je mačka da stoji pored kapije klanjajući se kralju. Dobrodošli, vaše veličanstvo, u zamak mog gospodara Markiza od Karabasa. O, ovo je jedan lep zamak, čak je i lepši od moje palate. Siguran sam da je i iznutra prelep. Izvolite ući, vaše veličanstvo, i uverite se sami. Jack je bio potpuno zbunjen, ne znajući šta se događa. Gledao je u mačka koji mu je namignuo. Jack je onda shvatio da je mačak taj koji je nekako sve ovo uradio, te mu se zahvalno nasmešio. Kralj je bio impresioniran kada je video zamak iznutra, kao i kada je video sve dame i gospodu. Vi ste zaista jedan sjajan mladić, darežljiv i plemenit. Bio bih najsrećniji čovek kada biste prihvatili da moja ćerka bude vaša žena. O, šta je Jack mogao više da traži? Njegov verni mačak ga je načinio vlasnikom predivnog zamka punog blaga i sada kralj lično mu nudi ruku svoje kćeri u koju se on već jako zaljubio. Vaše veličanstvo, bila bi mi čast da učinim vašu prelepu ćerku mojom nevestom. Voleću je do kraja života. O, niste mogli više da me usrećite. Znam da ćete nakon mene vladati kraljevstvom pravedno i sa velikom mudrošću. I tako su Jack i princeza živeli srećno do kraja života. A mačak? On je mažen i pažen i imao je najbolju hranu i ostale đakonije. Naravno, nije prestao sa svojim omiljenim hobijem da juri pacove i miševe, ali samo kako bi se zabavio i kako bi malo vežbao.